Gospodine Tomaševiću, dobar dan. Dobar dan svima vama i vašim slušalcima i čitalcima. Da, hvala. Mi smo se ovih dana veoma često čuli. Bili ste u značajnom poslu da pronađete pravog trenera za Radnički. Na način na koji ste to radili, ja sam shvatio da vam je Radnički na neki način već postao značajan deo života i da ste hteli da u Pirot pošaljete, da tako kažem, dobrog trenera. Ono što sam čuo o treneru, to ću vam kazati kasnije. Izvolite. Da, pa evo ovako stoje stvari. Nažalost, da kažem, iz tih nekih nepredviđenih okolnosti napustio nas je dosadašnji Marko Vidović, na koga mi nismo imali stvarno opšte neke primedbe, čak i rezultatski položaj naš na tabeli je bio jako dobar, ali eto, desilo se šta se desilo i onda smo u jednom negativnom periodu i potpuno nepovoljnom periodu za opšte, za fudbal u sred sezone bili prinuđeni da nađemo trenera. Nisu hteli da tečemo preko, da kažemo, kolena. Mnogi su se nudili, što mene uverava da sam u pravom klubu, što znači da je klub koji ima jednostavno neki ugled i prosto stvarno velika neka trenerska imena su bila u opticaju. Mi smo posle ozbiljnog stvarno rada, intervjua sa kandidatima, prikupljanja informacija sa svih strana, konsultacija, naravno i sa ljudima koji vode naš fudbal na nacionalnom nivou, došli do nekoliko trenera mlađih, ambicioznih, školovanih, obrazovanih ljudi koji nose sa sobom jednu novu energiju i izabrali smo među njima Dejana Čelora, koji se izdvojio kako svojim nastupom, komunikacijom, naravno i svojim CV-om, vodio i Super ligu, a pre svega rekao bih nekim stručnim pristupom i mislim, nadam se da me rezultati neće demantovati, da smo na taj način dobili rešenje na duži vremenski period. Kada ćete sa Dejanom Čelarom doći u Pirot? Pa, budući da je reč o jednom, opet kažem, mlađim, ali ozbiljnom čoveku koji ima i porodicu, ipak je sve ovo ispalo malo iznenada i za nas i za njega, on nije u mogućnosti pre petka da nam se, da kažem, zvanično priključi našem timu, pa ćemo zajedno u petak, eto, da pozdravimo prvo predstavnike, prvo naravno igrače, članove stručnog štaba, a zatim i predstavnike medije na redovnoj konferenciji za štab. Neki novinari su, da tako kažem, iskoristili ovu situaciju da o Radničkom pišu na način kako su pisali. Navodno, Marku Vidojeviću je pretio otkaz. Ja lično znam, s obzirom da znam Marka, da nije tako, pa ću vas zamoliti za zvaničan stav kluba. Pa evo, zvaničan stav kluba, moram da kažem stvarno da baš sam bio zatečen tim tekstom u žurnalu, posebno tim delom koji ste, naravno Marko ne da nije pretio otkaz, nego baš naprotiv, imao je jako čvrste pozicije, on je i klub i zadužio, uveo nas u viši rang, momci su ga jako lepo prihvatili i podržavali. Marko je imao vrlo stabilnu, čvrstu, ne samo formalnu, nego i faktičku poziciju u klubu i mogu da otvoreno kažem da je ta rečenica u tekstu iz današnjeg žurnala gde se navodi da je njemu pretio otkaz potpuno ne odgovara istini, čak naprotiv, u domenu je spekulacija, nadam se da nije zlonamerno, ali apsolutno da istini. Hvala vam lepo i vidimo se utakmice u subotu. Nadam se da će Radnički od subote krenuti onako kako je bilo ranije. Svi se nadamo, ali ne daj Bože, ako se tako ne desi, siguran sam da smo doveli jednog ozbiljnog čoveka, mladog, ambicioznog i siguran sam da će se to vrlo brzo otvikati na dobre rezultate.